Bezbednost građana pre azilanata i bolje sprečiti nego lečiti, novi su u nizu grafita koje po zgradama u Rumi potpisuje Pokret Naši. S druge strane, stavovi građana daleko su od ekstremnih, iako ima straha i neizvesnosti. Juče sam bila na slavi kod brata, tamo smo sam pričali o tom. Svi se bojimo za decu, za unučad. Ja sam za da je prazna sela, nestaju gradovi. Ja nemam ništa protiv toga da bilo ko dođe. Baš mi je i drago da neko dođe. Nemam lično ništa protiv tih ljudi, samo mislim da kasarna u gradu treba da se iskoristi za neke druge stvari. Kao jedna od mesta gde bi mogli biti smešteni azilanti u Rumi spominje se ova kasarna. U opštini Ruma kažu da se tako nešto neće dogoditi. Ruma nema uslova za prihvat azilanata, niti ima odgovarajuću lokaciju, kaže predsjednik opštine, ubeđen da je država od takve ideje odustala. Stvara se tu neko uznemirenje među građanima, čak se pojavljaju neke grupe koje ispisuju grafite. Mislim da su to sporadične pojave i te pre svega desničarske grupe koriste priliku da promovišu neke svoje stavove, neke svoje ideje. Na takvu situaciju upozorila je nevladina organizacija Inicijativa 33, napominjući da u Rumi grupe mladića čak patroliraju ispred kasarne kako u nju ne bi bili useljeni azilanti. U saopštenju za medije, ta organizacija navodi da od vlade Srbije očekuje da ispoštuje međunarodno pravo i tražiocima azila obezbedi normalne uslove za život, kao i da prekine sa licitiranjem gradova za njihov smeštaj, jer se pokazalo da to dodatno raspiruje ksenofobiju u Srbiji.